Obrušeni roditelji. Nisam ponela krp. Danas idem kod lekara. Danas je godišnjica. Trebala si da misliš pre nego što si krenula bez krpa. Izvim. I ovo blato da obrišeš. Da dođeš na ručak. Vidjet ću. Znaćemo šta je. Sidi.
Halo, mama, ja sam. Da. Evo. Ne, nije kod kuće. Ma... Ne, ne razumeš. Ne brini se ti, razumem ga danas. Ma... Mama, on je moj muž. Mama, jel možeš jednom da me razumeš? Jel možeš samo jednom da me podržiš? Da, da. Za šta? Jebi se. Šta je? Blagan si? Sin je Gorčine. E,
E, sam ti rekao. Gladan sam. Daj mi pivo. Ništa nisi jeo ceo dan. Prvo ćemo da nazdravimo. Ne dobijem sina svaki dan. Ne volim što toliko piješ. Danas je takav dan. Danas je grozan dan, Živana. Uzmi supicu, znam da voliš goveđu supicu. Nikome piće nije pomoglo. Neke stvari ne mogu da se zaborave. Ja znam da ti je teško. Teško je kad neko izgubi oba roditelja. Ali treba da započneš novi život. Znaš koliko sad imaš razloga za radost? Prestani, a? Prestani. Ako nemaš ništa pametno da mi kažeš, onda ćuti. Ne mogu nastaviti da slušam kako ti izlazi govna iz usta. Ništa ti ne razumeš. Ne, ti ništa ne razumeš! Pretvorio si se od svog pokojnog oca svinjo pijana. Sama si to tražila. Dragi mama i tata, počelo je gadno, cveće smrdi, mama, guši me tata, cveće smrad, proleće je, sve se budi, ja bih još da oči stegnem da ne vidim mrak proleća. Dragi mama i tata,
crni mrak.